Pozdrav svima! U današnjoj lekciji pokušat ću da objasnim kako se radi u jednom servisu preko interneta, znači učenje, i to je servis Edmodo Learning Management System, znači platforma za učenje preko interneta. Ja sam tu već napravio već i određene predmete. Možemo da vidimo da je to interfejs dosta interesantan, ali jedna od loših stvari je što nema na srpskom jeziku. Ima prevod na hrvatskom, na engleskom, ali na srpskom ne. Trenutno ranije verzije su postojale, ali trenutno u nadogradnji nema. Pa da krenemo ovako. Na početku, kada klikamo na Edmodo, pojavljuje se ovaj ovde interfejs. Ja sam napravio nalog, možete vi sami pogledati kako to izgleda, profil, možete ubaciti određene vaše informacije kao nastavnika ili sfera delovanja, to je ovde, gde predajete i da ste član Edmodo zajednice Srbije. Možete staviti nešto koje su vaše interesovanja, šta ste vi završili, gde ste završili i tako dalje, da povežete vaše društvenim mrežama i da imate neki plan rad kad i kako radite, i to možete naravno da menjate i da brišete. Pa ajde sad ovako. Možemo da pogledamo sa leve strane objave, možete upisati, evo ja sam stavio iz informatiku takođe, i to možemo da pogledamo u ovom delu, na primjer sad izvori, pa imamo neke sve izvore, pa možemo da stavimo neke kvizove koje postoje, neke veze, zajednice, znači Edmodo zajednice Srbije ili osnovna škola gde predajete, i nešto što ste negde napredovali kada ste zadali nekome zadatak i tako dalje. Pa evo da vidimo ovaj gornji deo šta imamo od ponude. Kada kliknemo na ovaj ovde deo globusa, pojavit će nam se neke informacije članova ove zajednice Edmodo, ali će nam prikazati i sve vaše časove. Pa ako pritisnete na ove tri tačke, vi možete napraviti neki novi čas. Možete da vidite arhivu časova koji ste već imali, izbrisali se i tako dalje, ili da se pridružite nekom od časova. Isto ovo važi i za učenike. Oni mogu da se pridruže nekom času. Pa ajmo da vidimo kako to izgleda. Oni će imati kod koji mi njima dajemo, i oni kucaju taj kod i pridružuju se nastavi. A evo, na primjer, ja ću kao nastavnik da kreiram neki novi čas. Kreirat ću taj čas tako što ću ga nazovem muzičko, na primjer, eto, 7. razred, i da opišemo taj predmet. Možemo da opišemo, znači ja ću to preskočiti, i da oberemo škola 2., 3., 5., 6. Na primjer, mogu da stavim 7. razred i da stavim predmet, to će biti, ako smo stavili muzičko, stavili, evo ga, umjetnost, i tu imamo pod predmet, evo, muzika, i možemo uvijek da menjamo boju predmeta. To neka bude nešto kreativno, tipa, evo, na primjer, lila, i kreiramo taj čas. On će se pojaviti sa ove strane, sad ćemo da vidimo. Evo, možemo da dodamo u tom trenutku, kaže, preporučuje se da se dodaju učenici sada kako bi oni lakše otpočeli učestvovanje na datom času. Mi možemo odmah dodati učenike, ali moramo pre toga da dobijemo i njihova imena i prezimena, znači polako ime, pa onda prezime i onda e-mail tog učenika. Kada se unese i 6. učenik, evo sad ćemo da vidimo, uvijek se, znači, kasnije pojavlja još, i ćemo se novi čas. Mi ih nismo pozvali, trebamo da unesemo e-mail adresu njihovu pa da stavimo. Ono što će vidjeti da delite učenicima, to je ovo ovde šifra. Možete kliknete, ovo se uvećava, možete da je resetujete, možete zaključite čas, možete preuzeti radni materijal koji delite sa učenicima, ili da pozovete putem maila, upišete mail učenika i onda posle samo šaljete jedan po jedan ili sa zapetama više učenicima. Pa evo kako ćemo ovde sad početi za ovo delo gde piše muzičko. To su kreativne umetnosti, 7. razred, stavili smo, i u ovom delu možemo da vidimo koja je URL adresa i da se dobiju poruke da li preko maila, da li preko SMS-a, da se promeni boja, to može isto za ovaj čas, da se pozove neki ljudi ili napredne postavke, ajmo na napredne postavke, to je onaj deo gde smo mi kreirali. Kaže, ovo će biti prvenstveno korišćeno za učenike, a ne za nastavnike, tako. Onda možemo da se zadamo sve ovo novim članovima, tako da mogu samo da čitaju, ili da sakrijemo objave od roditelja, ili da moderiramo poslovi okolo, ili da bude neki opis za sve to. Dobro, ja ovde neću ništa menjati. Ovde imamo neki folder koji mi možemo da dodamo za ovaj predmet muzičko. Vidimo da ima mape, upravljamo tim mapama.
Ajmo da vidimo kako to izgleda mapa, pa imamo neku biblioteku, kako smo došli do tih mojih testova, prezentacije, informatike, iz fizike, iz onih ostalih predmeta ili nešto javno i kvizova, i tako da dodamo nešto što se već javilo u nekim drugim predmetima. Naprimjer, neko zajedničko obaveštenje ili nešto što je bilo interesantno za sve učenike. Dobro. Ovde možemo da vidimo šta se dešavalo sa promjenim datumom, da pozovemo ljude u svakom trenutku, da povežemo, kaže, preko aplikacija 365, da vidimo kalendar, evo, ajde, da pogledamo kalendar kako to izgleda u servisu Edmonda. To će se prikazati, naravno, preko planera, ono ga zove planer ili kalendar, da vidimo. Evo ovako, evo to bi tako izgledalo, mi možemo svaki dan, naprimjer četvrtak, petak, subot i tako dalje. Naravno ovde sve, opet da napomenem, na hrvatskom jeziku, nema na srpskom, možemo da stavimo na engleskom da ga vratimo, ali eto, ipak da koristimo i ovaj. Pa kažemo za četvrtak možemo dodati nešto, da dodamo neki opis, naprimjer, bit će test, i stavljamo to da je 26.3. od 12 sati, raspon datuma, i onda možemo nešto čak da pošaljemo to, kome da pošaljemo, kako i tako dalje. Zadatak kakav će biti i sve ostalo. I onda to izradimo. Evo, na primjer, izradimo zadatak i on se pojavljuje ovde u delu onog planera i to je taj deo. A kad kliknemo ovde na mesec, onda možemo mesečno da pregledamo čitav planer kako izgleda. Evo, to bi tako izgledalo i hoćemo na kraju krajeva da se vratimo na ono prethodno. Pa ajde ovako, ja ću opet pristupiti onom delu sadržaja muzičko, evo, i tu možemo da startujemo sa nekim razgovorom sa našim polaznicima kursa, da delimo materijal, da li u vidu slike, da li možemo stavimo nešto iz biblioteke naše, možemo da filtriramo te objave, da započnemo razgovor, nešto što bi posticalo sve učenike, možemo da napravimo neku manju grupu, kažem, manju grupu u sastavu muzičke kulture, prva grupa, enter, možemo i da kreiramo ovako, i onda se pojavljaju u tom delu ispod iz muzičkog jezika, evo imamo prva grupa, ona će biti tako obojena, i ovde se pojavlja, možemo da stavimo i neku novu grupu, evo sad da stavimo druga grupa, i onda se pojavlja ta druga grupa, neka grupa, na primjer, možda bude prepodne, druga posle podne muzička, neka možda bude sekcija i tako dalje, i uvijek možemo da pišemo nešto što bi bilo njima interesantno. A u ovom delu imamo naše časove, pa evo možemo u svakom trenutku da pređemo, na primjer, na fiziku, pa će u tom delu imati malo više informacije, jer je to već sad i nešto je rađeno. Ono je trenutno zaključeno, mi možemo da otključamo to, evo, unlock, i ono će biti otključeno i uvijek može da se dele prema ovim kodovima, završit ćemo. Ajmo da vidimo sad i da otvorimo za na primjer, informatiku, šifra grupe, opet je zaključena, da ne bi učenici pristupali kada ne treba da se pristupa. To je iz ovog dela gde smo mi videli ovaj globus. Ajmo da pređemo sad na ovaj deo upravljanja učionicom. Šta imamo tu? Imamo jedan pregled da muzičkog 7. razred, fizika, informatika ili njegoševi polaznici. Možemo da kreiramo neki novi čas. To je jedan od drugih načina kako možemo da kreiramo kroz različite vrste pregleda.